Fabrika vode radiće u sklopu javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. Kapacitetom od 150 litara vode u sekundi, opština Inđija rešava pitanje vodosnabdevanja u narednih 20 godina, kaže direktor Inđijskog vodovoda Borka Popović. Ceo sistem se sastoji od dve linije mineralnih i dve linije bioloških filtera na kojima se radi prečišćavanje vode. Sistem je projektovan tako da veoma lako može da se dogradi, što znači da u budućnosti ako se Inđija bude brže širila nego što je sad to trenutno, vrlo lako može da se dogradi postojeći sistem. Umrežavanje svih naseljenih mesta svih građana Inđijske opštine će piti vodu istog kvaliteta, kaže Borka Popović. Da bi u sva mesta stigla kvalitetna voda za piće, izgrađeni su i cevovodi od Inđije preko Novi Kalavaca do Starog Slankamena i od Inđije do Ljukova i Jarkovaca, objašnjava Borka Popović. U sklopu ovog projekta fabrike vode urađena je i zamena pumpi na 21 bunaru, tako da je postojeće tada pumpe zamenjene su sa pumpama većeg kapaciteta kako bi se postiglo to 150 litara u sekundi na koliko je i projektovana ova fabrika. U fabriku vode u Inđiji uloženo je oko 7,6 miliona evra. Evropska unija je uložila 2,4 miliona evra, dok je ostatak obezbeđen iz budžeta opštine Inđija 680 hiljada evra, Fonda za kapitalna ulaganja Vojvodine 2,7 miliona evra i iz NIP-a 1,4 miliona evra.